Ovih dana, gospodine Ćiriću, kao što ste i obećali kada smo prethodni put razgovarali, radnicima će biti uručena rešenja o novoj isplati. Kako je se to zamišljeno? U četvrtak 3. novembra sa početkom u 12 časova u prostorijama AHA Mure, direktor Fonda solidarnosti Republike Srbije Jabran Obradović će uručiti rešenja drugoj grupi radnika koji su ostvarili pravo na 9 minimalnih zarada. Radi se znači o radnicima koji su prijavili svoja potraživanja i ostvarili pravo na ovih 9 minimalnih zarada. Rešenja će biti uručena u 12 časova, kao što sam rekao, u prostorijama AHA Mure. Očekuje se da pri podeli prisustvuje i ministar rada, zapošljavanja i socijalne politike Aleksandar Vulin. To je potvrda da svi radnici koji se sada ne nalaze na spisku i ne dobijaju rešenja, da će im biti isplaćene 9 minimalne zarade, ali ja opet kažem, zavisi od priliva sredstava u budžetu. I samo da kažemo još koju reč, s obzirom da, će biti u prostorima 1. maja, vi ste dužni i verovatno obavezni ste da kontaktirate stečajnog upravnika kako bi svoj posao valjano rešio. Upravo tako, s obzirom da dolazi ministar rada, podela rešenja će biti u sali bivšeg muzeja AHA Mure i ja sam već razgovarao sa stečajnim upravnikom, on je dao nalog ljudima koji su zaduženi za to da prostorije budu adekvatno pripremljene da bi radnici mogli da potpišu rešenja, odnosno da bi Aleksandar Vulin mogao da se obrati radnicima.